tu smo osobe koje žele da ono što im je ostalo od života na neki način ulepšaju. Naš program je raznovrsan, imamo i kulturno-zabavni, imamo i humanitarni, i prosvetni, da kažem, program. Tako da sa ljubavlju osobe koje ovde dolaze, s ljubavlju dolaze i družimo se. Nismo se znale međusobno, ali eto, tako se to desilo i mislim da nam je lepo. Dobili smo obaveštenje da će doći deca iz škole Vuka Aradžić, da nas ispoštuju. Eto, možda je to obaveštenje koje imam i na seminaru, sad sam skoro bila u Beogradu na Crveni krst koji je organizovao, da je neophodno i poželjno krovni cilj da se druže stari i mladi. Da jednostavno imamo i mi šta da prenesemo njima, a imaju i oni šta da nauče od nas. Hvala, imamo tu među nama tako članice koje, dobro, sve su ovako, svaka se bori na svoj način da sebi učini život tako kako se može, još uvek neke rade i poljoprivredu i rade ručne radove i jednostavno trude se da sebi na neki način poboljšaju život. Mi smo želeli da ispoštujem jednu baku koja je članica ovog našeg udruženja, koja živi u jednom selu tu na doma Pirota, međutim nije u situaciji da dođe. Ja sam molila njenog sina ako može da je dovede, da on kaže pa ne može, stara ide, kaže štapićem i ne znam, kaže, a ona se tako, mislim, animira da je posetimo.